Za njega je igra smisao života. Pravila se nije uvek držao, a na gredu volovskih kola često se kačio. O istoriji je razmišljao, muziku voleo, a u glumi završio. Humanitarac, duhovit, drugačiji. Bio je deo jedne turbo klase. Glumački div ne samo zbog svoje visine, već svega što nam je kao glumac pružio. Slobodan Boda Dinković, naš gost danas. Rođen je u Smederevu 25. novembra 1956. godine. Kao srednjoškolac poželeo je da upiše istoriju, pa da se bavi muzikom. Glumu na Fakultetu dramskih umetnosti upisao je u klasi profesora Milenka Maričića, diplomirao u klasi profesora Vlade Jevtovića. Bio je stalni član pozorišta Boško Buha od 1986. do 1995. godine. U tom periodu je odigrao više od 30 premijera, među kojima su Crvenkapa, Vasilisa, Čarobnjak iz Oza, Sunlight noći, Sumnjivo lice. Istovremeno je igrao i na scenama drugih pozorišta, u Beogradskom dramskom, Ateljeu 212, Narodnom pozorištu, Zvezdara teatru. Događalo se da u toku meseca odigra 30 predstava. Bio je i stalni član Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Sada je deo stalne postave Beogradskog dramskog. Filmska publika gledala ga je u Braći po materi, Mi nismo anđeli, Mrtav Ladan i brojnim drugim ostvarenjima. Pamte se i njegove uloge u brojnim televizijskim serijama, Vuk Karadžić, Dome slatki dome, Srećni ljudi, ali i u serijalima za mališane, Laku noć deco, Crveno žuto zeleno kreni, Fore i fazoni. Dobitnik je i značajnih nagrada i priznanja za svoj rad. Znate kako? Slobodan Boda Dinković, glumac, naš gost, dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našao. Nisam ovo planirala kao prvo pitanje dok smo gledali ovu retrospektivu i kažete, šta je ovo? Pa ne, baš svega se setim. Dosta toga se uradilo i sve, tako da, ali lepo. Hvala vam. Vi ste lik iz bajki, komedija, drama, TV serije, filmova, jedan od najomiljenijih glumaca i publike, možemo reći slobodno i kritike. Po kom scenariju vi igrate da tako dugo i uspešno trajete? Pa ne znam da ja to mogu da definišem drugačije, osim da zaista, evo, vi ste u najavi rekli, to jeste neki moj princip. Ja mnogo volim da se igram i onda mi je to, ovo mi je kao oblast najizgodnije da mogu da ostvarim neku svoju životnu želju, tako da se igram. Svakom ja zadatku prilazim zaista onako maksimalno i ne razmišljam o tome o utisku koji ću da ostavim, već želim maksimalno da probam da uradim što je bolje moguće to što su mi dali kao zadatak. I onda taj neki moj način proizvodi uglavnom veselje kod ljudi, što mi je drago. Je li ljude teže nasmejati ili rasplakati danas? Pa danas mi zaista moramo se trudimo da ih nasmejemo. Jer smo inače u ovom drugom raspoloženju, ali jeste, ljudi misle da je komedija lak žanr, on je najteži žanr. Treba to sve uklopiti, treba dovesti, naravno da bi to bilo sve sa ukusom. Treba dovesti sve u red. To je puzzle jedan koji mora složi maksimalno da bi sve svake sekunde funkcionisalo i onda daje pravi efekt. Ajde da se vratimo na vaše početke, obično tako volimo da započnemo ove razgovore. Interesantno je da ste vi vaš životni put započeli slučajno, možemo reći. Vi ste u stvari prvo hteli da upišete istoriju, je li tako? Pa ste onda otišli na jedno takmičenje u pevanju gde ste dobili lepe pohvale od Lea Martina. Jest, da. I odlučili da ne upišete istoriju, nego da krenete sa muzikom. Pa to je, ja sam prvo sanjam kao klinac da budem fudbaler i sebe. Mnogo me mrzelo da to svako dana treba se trenirati. To ja sam najbolje znam zbog ove moje mlađe ćerke koja ima dva put dnevno trening i potpuno opravdano. Pa vama je uzor i bio Kempes, je li tako? Mario Kempes, volili ste da ga gledate. Jest, tad sam imao i takvu kosu. Kosu? Da, ali zaista, počeo sam, naravno, uticaj starijeg brata Ljube, neminovano, mi smo bili u jednoj sobi dok smo živjeli u Smederevu, sve on je slušao Radio Luksemburg, ja sam kao klinac, onako, potajno sanjao da ću jednog dana moći da sviram i sve, ali nekako nisam vjerovao u to. On je već bio onako vrlo afirmisan i muzičar i sve. Kad sam ja otišao na to letovanje 72. u Makarsku, Goran Savinja se zove taj kamp čuveni, i drugari su me prijavili, nisam ja to želeo, prijavio i otišao
na nekoj kesi napisao tekst i po nagradi dobio prvu nagradu publike, drugu nagradu žirija, Leo Martin je bio, peo sam Odiseju, to mi je onako... I eto, to je odredilo neki... Kad sam se vratio kući, kad su mama i tata videli ovaj, da i drugi sin ide u ovu muziku, bili su... Uff... Ali srećom sam ja na tim samim početcima, radeći neke songove za neku predstavicu, se popeo na scenu, zamenio neke ljude, nešto sitno, malo, meni se to dopalo i... I u stvari, to vam je odredilo negde vaš put. Vi jeste bili baš član amaterskog pozorišta u Smederevu. Da. Ali, kao što ste rekli, Fakultet dramskih umetnosti upisali ste više iz razonode. I prošli ste. Ja sam, da, ja sam 77. završio gimnaziju i sve. Šta je moj jedan prijatelj koji me zaista i usmerio, nažalost, pokojni Branislav Čubrilović, i rekao, kome, pa što ti ne bi otišao? Ja ovde mi stvarno položim, profesor Milenko Marečić me primio. Međutim, ja sam tu bio nekih 10-15 dana i malo mi to i suviše bilo školski i sve, pa sam rešio da odem sa akademije. Tad smo imali band uveliko, taj pseudopunk, cirkus, preops, sve radili. Ljudi su bili u šoku, nisu mogli da veruju. Ti normalan, ne, ja sam imao drugačije planove. Muzika. I 79. smo mi pobedili u Zaječaru na Gitarijadi. Mislim, došla je vojska. I band se rasturio potpuno, ja sam služio vojsku, vratio se i onda shvatio da su ovi ljudi koji su pre mene otišli u vojsku, već našli, neko se zaposlio, neko ovo ono. 84. sam se ja vratio na akademiju. Znači, 7 godina ste posle, da? Pa trebalo mi da sazrim, ja to polako sve. Pa da, i zaista, eto, to se sve poklopilo. Profesor Vlada Jeftović, koji je inače bio asistent na prijemu 77. kad sam ja, je primao klasu, to se poklopilo. Zaista, razlika između mene i Mire Joković je 11 godina bila. Nije bilo još uvek, hvala Bogu. Ali smo se tako lepo sklopili, radili fantastično, zaista. Evo, danas smo, nažalost, nismo svi na broju, ali smo vrlo intenzivno u kontaktu i razumemo se fantastično. I okumili ste se sa Peletom, je li tako? I to su ta prijateljstva koje traju tu generaciju, nazivaju turbo generacijom 12 veličanstvenih, je li tako? Pa dobro, mislim... Kažu da je to jedna od najuspešnijih generacije koja je izašla sa Fakulteta dramskih umetnosti, to je rekao Vladimir Jevtović u svom intervju. Moguće, pa mislim, jeste onako kad se pogleda šta je sve urađeno, šta su radili ljudi koji su bili na toj klasi, zaista jeste, ali ja to, teško je meni da ja pričam sad onako kao deo te klase i sve. Ja lično mislim da smo mi, poklopilo se, stvarno mora da se poklope stvari, ne može ništa na silu. Profesor Vlada Jevtović je fantastično radio, to mu je bila prva klasa, znači ono, posrećilo se baš i vrlo brzo. Pela je posle ispita treće godine već otišao u Jugoslovensko-Dramsko. Meni je profesor posle druge godine preporučio da krenem u pozorište Boško Buha, Timothy John Myford je radio, ja sam otkrinuo sa živo, tako da vrlo je tačno znao da nas proceni, uputi i hvala mu na tom. Kako su na vas gledali tada mlađe kolege, sada već prijatelji, je li tako? Dakle, Srđan Todorović, Dragan Bjelogrlić, Vesna Trivalić, Manda, Darko Tomović, Branka Pujić, Vesna Stanojević i Tanja Venčolovska. Jedino Tanjica je nešto pravila pauzu, ovi ostali rade, pa ništa, nisu oni, ja to prvo dana kad sam došao na... sam u neku bradu i neku akcentašnu došao. Inače, prvo je bio čas tehnike glasa i pokojna profesorka Ljerka Draženović. Ja, mi smo se znali iz prethodnog života na akademiji. Ja vidimo, deca sede, sve, ja se pozdravim, oni su, očigledno mislili sam asistent, što su mi rekli posle. Međutim, posle tog časa je bio čas glume i kad je profesor Vlada Jeftović rekao, da vas upoznamo, je vaš kolega, su bili u šoku malo. Ali je to trajalo 15-20 minuta, vrlo brzo smo se našli, zaista i onako uživali te 4 godine. Kažu da ste vi funkcionisali zaista kao jedan, dakle to nije fraza koja se koristi, da su čak krišom ulazili pojedini studenti kod vas na vežbe da gledaju, ona vežba koja bi trebalo da traje 5 minuta, kod vas je znala da traje sat i po vremena. Pa jeste, pa to kažem, mislim sve, znate kako, i danas kad se radi predstava i sve, ja sam to sad evo posljednjih godina potpuno sigurno to, mora da se nađu ljudi koji razmišljaju slično, koji
koji u tom trenutku nemate brigu za rezultat. Sigurno je dobro, ako je atmosfera dobro na probama, to će biti i na igranjima, a samim tim to prenosimo i publici. Pamtite li neke anegdote iz tog perioda, da možete sada nam koliko ih ima prepričati? Pa imamo svega i svačega. Šta je bilo sa improvizacijom kupe u vozu? Pa to je svega i svačega bilo stvarno. Mislim, to... Sad, evo sad čovjek, naravno, kad prođe vreme, žao mi je što to nismo... Ja mislim da su neki ispiti možda slikani nešto, ali što te vežbe neke nisu zabeležene jer su bile fantastične. Bilo je hiljadu stvari. I ono što je najvažnije, profesor Vlada je zaista dozvoljavao, naravno u meri onoj da radimo potpuno, da radimo improvizaciju, da uklapajući se u onu osnovnu ideju. I stvarno je... Svi smo uspeli da uđemo u taj fazon, da budemo oslobođeni, što je najvažnije za glumce. Da nemaju nikakva ograničenja, niti da vole ljudi malo da mistifikuju i ovaj posao i sve. On je fantastičan, mnogo lepo. Zna da bude težak kao i svaki drugi posao i sve, ali ako ga ne radite zaista zato što ga volite, ako očekujete od njega nešto drugo, kao što su prateći efekti slava, šta ja znam, pa novac ovde posebno, to ne možete očekivati. Da, taj drugi efekt nešto i nije. Nije ni važno. Onda je to, onda se rađaju problemi. A ako radite ovo, naravno, poštovati neke najosnovnije one stvari. Tako da, kažem vam, ja evo... Sad već punih 31-32 godine kako radim ovaj posao, budem nekad umoran, ali nikad nisam nezadovoljan. Budem ponekad i ljut na nešto što ne funkcioniše. Međutim, uvek imam novu energiju i sve. Nisam ja jedini. Imam ja primere sa kojima igram. Upravo i večera Speca Eidus i sve, čovjek koji je prošao sve i svašta i ide dalje. Ne postoji prepreka. Prvih 10 godina dok ste igrali u pozorištima za decu, evo malo pre ste rekli, dakle, bili ste i deo pozorišta Boško Buha i to, kažete da ste u stvari u tih 10 godina sav smisao svog posla nekako našli. To je velika sreća i još jedan put to zasluga pripada profesoru Vladi Jeftoviću, jer bi on, kažem, na drugoj godini pitao da li bi preko Boško Buha, ja sam rekao onako, je rekao Timothy John Byford, naravno. I onda sam došao zaista u jednu sredinu koja vam potpuno daje mogućnost da se, ukoliko imate naravno te mašte, i da je proširite, i da je razvijete, i da tu igru koja jeste osnova ovog posla dovedete onako baš na jedan visok nivo. Uživanje, ja sam tu spoznao u stvari šta je svrha. Vi kad klincima koji dođu, koji su nemilosrdni, jer su čisti, hvala Bogu, iskreni, kad vi njima posvetite pažnju, dobijete dva put veće. To je kao rock'n'roll koncert. To je fenomenalno. I onda tu, ja sam se tu zalivao. Igrao sam ja i posle prelaska u Jugoslovensku dramsku, ali naravno nisam mogao lično. Tu zaista gluma je inače trening. Stalni trening. I ako ne radite, to se osjeti. Jer ako ste stalno u treningu, onda je samopouzdanje tu, sve je tu, forma je tu i vi samo pravite ono prilagođenja, a ako se pravi pauza, Boga mi zna da bude vrlo gadno. Ja sam u Buhi imao tih 10 godina ne trening, nego ono, dupli trening. I to je, ja mislim, ono što jeste osnova za ovo što ja dan danas obožavam i volim svoj posao. Pa vi ste u tom periodu bili jedan od najtraženijih glumaca i dešavalo se da prepodne igrate, je li tako, za male, a uveče za odrasle, dve predstave u jednom danu. Zaista je bilo, jedan period je bio neki godinu i po dana kad sam imao i po 35-6 predstava mesečno, to je prepodne odigramo ovo, uveče igramo... Da se dešavalo da pomešate tekst nekada? Nije. Nije bilo tih situacija? Nije, ali je bilo onako prilično napor, a vrhunac je bio zaista to kad sam... Trebalo da umrete na sceni, je li to? Pa i to, a i kad sam jedne večeri igrao dve predstave u isto vreme na dva različita mesta. Kako? Pa to je bio dogovor, pošto ja nisam bio član ni Bitev teatra, ni Zvezdara teatra. U Zvezdara je trebalo da se igra Grobljanska, u Bitevu čuveni hit. Evo, vidite kako je to. Od mnošta stvari. Ma, ona voli mambo i sve živo, to sve. I oni bi, ja nisam obratio pažnju kad su mi davali datume, ja shvatim dva dana pre da imam istog dana dve predstave na dva različita mesta u isto vreme. Probao sam da uskladim, niko nije htio da pomeri ni jedne ni druge, ja sam neko rekao, otkazat ću obe.
A onda sam nešto u glavi mi je sinulo i znam da imam raspored ovako, da počinjem Grobljansku i da imam tri scene. Imam neki prolaz koji nije bitan kasnije, a da ovde nemam prvi 20-25 minuta, pojavljam se. I onda zamolim da krenemo tačno u Zvezdari. Pa sam zvao kuma Nešu Nenadovića koji je došao da me čeka. On kad je čuo, on se tresao, ja sam ono bio, tad sam bio koncentrisan. I preslačio sam se zaista. Krenuo sam, kad sam rekao ovima, krenula je predstava u Bitefu, mi smo došli, ja sam istračio iz auta i bukvalno na šlagvort ušao ovde, odigrao, ona hoće Mambo Lepo, to je radi naziv naravno, Trinidad, da. I rekao ovima čim završim, nisam htio da se poklonim, jer nije bilo vremena u Bitefu, pošto je bila pauza u govoru Zvezdara, rekao ja čim krećem, vi puštete, pošto nemam prvu scenu. U vreme odigravanja još sam bio u koncentraciji, sve je bilo u redu, super sam odigrao jednu drugu predstavu, a kad se završilo, boga mi, nije mi bilo sve jedno. Nije bilo sve jedno, tako da je bio završeno i sa Trinidadom, je li tako? Da. Mnogi vas stvarno znaju, na početku smo to spomenuli, i tako vas nekako karakterišu kao komičara, međutim igrali ste vi izvestan broj, naravno, i drama, ali vi ste i humanitarac. Interesantno je da ste predstave igrali na malim scenama, odnosno pozorištima, pred tri glumca, to su stvari tri đaka neke zabačene, tako da kažemo, škole. Imam ja već neki deseta godina sa mojim zaista dragim prijateljem, 40-godišnjim prijateljem iz rodnog grada iz Smedereva, Jovicom Tišmom. Mi smo sarađivali davno i u bendu i sve, a onda pred 10 godina je on u stvari to oformio, ali Dečiju zemlju. To je grupa ljudi koja se bavi onako zaista za svoju dušu tom vrstom akcija. I jedna od akcija je bila da obiđemo najmanje škole u Srbiji. I zaista smo naišli na odjek nevjerovatan. Dobili smo recimo jedan džip na korišćenje 3 meseca. Hrpu poklona smo nosili deci. Ideja je ovakva, da odemo u najmanju školicu. To su recimo bile mesto Lebet, gore iznad, kod Vlasine, gde se ide kroz šumu 20 km. Da su imali džipi sve. Pa su onda iz zavičane škole dolazili ove đaci kod njih i tu smo igrali predstavice za njih. Sve onda im podelili poklončiće sve. Tamo je recimo majka učiteljica, otac bio, kako se kaže, domar i sve. Imali su dvoje dece. I da se ne bi ugasila škola, dobili su treće dete koje je raslo polako i da bi produžili. Isto je bilo kod ove... Lepa stvar, zaista vidite, imali smo drugu akciju za decu roditelja, odnosno decu bez roditeljskog staranja, bili u domovima i pravili neku vrstu školice, glume, mi smo temu davali, oni su sami pravili kostimčiće, mi smo donosili sve, naravno, materijali, sve, i onda na kraju izvodili 15-minutno, to je bilo, pa smo onda napravili jedan CD, ja sam pevao sa njima, odnosno oni sa mnom. Tako bi bilo ti stvari. Ja to, mislim, meni to, kako bih rekao, to niti merim, niti išto, nego to radim zato što zaista to volim i želim. Prirodno vam je. Zašto je važno da se deci približi pozorište? Nisam čuo, izvinjavam se. Zašto je važno da se deci približi pozorište? Pa, mislim da je pozorište najbolje mesto gde je deca kroz igru i na jedan poetičan način mogu da razreše mnoge svoje dileme. I mnoge svoje i strahove i sve da dobiju jednu lepu, jedan lep impuls i tableticu gde će to razrešiti i vidjeti očigledno na primjeru da neke stvari nisu onakve kao što im se možda pričinjavaju. Tako da je to vrlo bitno i ja mislim da mi, evo taj slučaj tog mog prvog pozorišta Boško Buha koji već traje već dosta dugo, ta obnova i sve, ja mislim da je to neverovatno značajno i bitno da deca prvi kontakt sa pozorištem imaju u uređenim prostorima, da to ne budu onako, da odmah shvate da ih tu očekuje nešto lepo, nešto korisno, nešto što će im sigurno poboljšati kvalitet života. Vi sami za sebe kažete da ste čovjek koji ne zna da kaže ne, a da li ste nekada rekli ne nekoj ulozi? Jesam. Ma jesam. Kakve uloge nikada ne biste igrali? Pa dobro, postoje stvari za koje ja zaista kad procenim da su ispod nekog zaista nivoa, da njima posvetim vreme uopšte. To je to. Inače, jeste to.
To jeste bio problem, ali nisam ja to radio zato što ne umem da kažem ne, već mi je stalno bilo koji drugi poziv učinio mi se zanimljiv i kao izazov, pa sam onda eto, pokušavao to i uglavnom uspevao da sklopim. Kažem, par puta je bilo da nisam, ali šta će sa to. Da li ima nešto što priželjkujete, šta biste voleli, a niste? Pa nemam se. Ja bih ono što bi zaista volio, to je da se, ako je to moguće, a moguće to zavisi zaista od ljudi određenih, da se vrati pažnja, ja sad govorim direktno za pozorište, pošto je zaista kako bih rekao, što se mene lično tiče, meni najviše prija, volim i da snimam i sve živo, ali ovo je nekako direktan kontakt sa publikom i sve živo. Mislim da se sve malo obesmislilo, da je sve malo skrajnuto. I neki period kad sam ja počinjao je bio neuporedivo, sad to možemo da zovemo zlatno doba pozorišta, iako smo u to vreme protestovali protiv, ali mislim da ljudi koji sada vode politiku, mislim da ne shvataju bitnost i važnost ovoga. Ne zato da bi ljudi koji rade u tom poslu bili bitni, već to što oni rade je užasno bitno za ljude koji žive u ovoj zemlji. Posebno za mlade. Posebno za mlade. Višestruko je bitno. I ja se bojim da će štete takve jedne pažnje tek da se vide. Ta neka površnost koja je počela, mada je to svetski trend, nije to naš specialitet, ali zašto bi mi pristali na neke stvari koje baš nisu mnogo lepe? I za kraj uvek imam običaj da pitam, pošto mi je vreme isteklo, ko je to Slobodan Bogdan Ninković? Evo, ja sam neko za koga, kad kažem kad sam rođen, većina se iznenadi, ne svi, ali se iznenade kako to se... Ne znam, ja sam neko ko ne voli konflikte, koji za zetnu pažnju, koliko god to mogu da uradim, posvećuje svoje porodici i za sad sam zadovoljan onim što sam učinio. I mi smo zadovoljni. Hvala što ste govorili za tako stoje stvari. Mnogo sreće narednih godina u poslu koji radite. Hvala vam. Hvala.